Dugim aplauzom u niškom bioskopu pod vedrim nebom pozdravljena ekipa filma Megdan između vode i vatre, srpska premijera reditelja Todora Čapkanova, producente i scenariste Alekse Balaševića. Ovo je srpsko-bugarsko-moldavski film. Nepunih dva meseca posle smrti mog oca, ja sam pozvao Viktora Savića, pre svega kao prijatelja, da se vidimo, da mu kažem nešto više o filmu, i on je došao tada kod mene kući, a bio je kod mene kući pre možda 20 godina, pre toga 2001. druge, snimali smo Fore i fazone. I rekao je, bio sam ja kod tebe, dolazio sam, znaš, tako da od onih što dođe jednom u deceniji, ali kad dođe, baš je došao, što se kaže. Te Fore i fazone, te Megdane i slično. I tad smo pričali o toj ideji, njemu se jako svidelo i ono, odmah što je razumeo, nepunih pola sata razgovora nije prošlo, što je shvatio da je film pre svega o sportu, koji je koliko god da je brutalan, pričamo o sportu koje ljudi nazivaju tučom, što je po meni nepravda, jer ja bejsbol ne nazivam sportom gde neko nekog gađa lopticom u glavu, a što je istina, mislim, dešava se svašta. I onda kada smo ušli u cijelu tu priču, to je bilo interesantno i Bogu hvala, eto, 2021. dolazimo tek 2023. godine, a počinjemo snimanje 29. recimo marta, koje traje do jula. Snimalo se u Moldavi, Srbiji i Sloveniji, dosta je bilo naporno. Glumac treće večeri festivala je Viktor Savić, koji tumači jednu od naslovnih uloga u filmu Megdan između vode i vatre. Film govori o tome da nasilje, uslovno rečeno, ali zaista i eto, taj neki vid nasilja treba skloniti sa ulice, i to ti sportisti koji se time predano bave i koji su posvećeni borilačkim sportovima, oni to i znaju, koji su pravi profesionalci, oni su zapravo sve to prenose u ring. Dakle, pored svega toga je jedna velika opomena, zbog čega je meni najdraže, iskreno, što sam učestvovao u ovom filmu, jedna velika opomena za sve nas, pogotovo za mlade generacije i za te neke situacije koje negde, mogu kažem, zbog nekih naših kompleksa u odrastanju i svega, zbog, pogotovo to pričamo o muškarcima, zbog toga on je meni rekao, ja mu nisam odgovorio, trebalo je da ga udarim ili nije trebalo ga udarim, nekad najgluplja situacija dovede do toga da ti se ceo život promeni. Film 78 dana je premijerno prikazan u Nišu. Rediteljka je Emilija Gašić. Svetsku premijeru je film imao na Međunarodnom festivalu u Rotterdamu. To je od početka bio koncept. Ja kada sam znala da želim da to bude kao kaseta koju ste vi pronašli, odmah mi je bilo jasno, želim, i mislim, znala sam da će biti film o tri sestre, pošto ja imam dve starije sestre i ta dinamika odnosa mi je poznata, a to nisam videla mnogo na filmu kod nas. Mislim da ima samo onaj jedan film, Nevolje sa muškarcima, gde su tri sestre sa Milanom Dravić i ove tri sjajne glumice, jel? Ali kao ne postoji film o odrastanju sestara i prosto sam želela da vidim to na filmu i onda sam spojila sve to i znala sam da ću raditi sa novim licima. Na filmskim susretima četvrte festivalske večeri bit će prikazani filmovi Heroji Halijarda, Radoša Bajića i Sunce mamino Koste Đorđevića.